Einmal, einmal, Marina! Hi! Hi, da ist auch einmal! Einmal, einmal, seht, Kaimo! Ich bin weg hier! Ajmo, bori se! Kroz Livike i Livade, ajmo! Evo stavi na YouTube, pa ću ti ja prijateljera. Ajde, ajde. Ovo što bit će na YouTube, ne boj se. Ajmo, ajmo, Marina, ajmo! Mislila sam to jučer kao za prijatelja, Marko, ko znaš ti prihvata, ne treba. Ko? Tebe. Ja sam živo prihvaćam, zato ne boj se. Ajde, nemoj ja ovamo dola, nemoj se pravit. Da. Sad neće da radi, a? U red dole! Nije bo te ja protiv. Ajde, ajde, nemoj se lud praviti. Pa oni tamo čekaju, nema šanse da će doći. Ajde, nema ja. Čuće! E, zamisli one babe, jadne, po 100-200 kila ima teorije. Uz ruku dole. Gdje se govoriću?